Komisija za bezbednost u saobraćaju ove godine organizovala je niz akcija, a jedna od najuspešnijih svakako je podela besplatnih autosedišta za novorođene bebe. Do sada je podeljeno 1400 autosedišta. Osim toga, Komisija za bezbednost saobraćaja ove godine organizovala je niz edukativnih tribina, kako za najmlađe sugrađane, tako i za vozače poljoprivrednih mašina, osim toga i za starije sugrađane od 65 godina, za bicikliste, i u okviru tih edukacija naši sugrađani su imali priliku da dobiju i razne poklone koji će ih podsjećati na to šta su naučili i podsjećati ih kolika je važnost bezbednog ponašanja u saobraćaju. Sem toga, niz promotivnih aktivnosti obeležio je 2018. godinu, pa smo tako vozačima na našim ulicama poklanjali komplet bezbednosne opreme, Bluetooth slušalice, alkotest uređaje, i smatram da je 2018. godina bila jako uspešna kada je u pitanju bezbednost saobraćaja na teritoriji naše opštine, jer je trend saobraćajnih nezgoda u opadanju, kao i trend povređenih i nastradalih lica. U većini akcija koje su organizovane tokom godine, učešće su uzela i deca. Počinjemo od edukacije naših najmlađih sugrađana, jer imamo težnju da stvorimo u nekom narednom periodu jednu potpuno svesniju i bezbedniju generaciju učesnika u saobraćaju, te tako smo i ove godine prvi put organizovali takmičenje šta znamo o bezbednosti saobraćaja, gde su mnogi mališani uzeli učešće, trudili se da pokažu šta znaju i da se dobro zabave. Osim toga, ove godine smo prvi put organizovali Dan bezbednosti u saobraćaju, gde smo uz pomoć Agencije za bezbednost saobraćaja imali priliku da na gradskom trgu postavimo simulatore prevrtanja i čelnog sudara, što je našim sugrađanima bilo jako zanimljivo i ja se nadam poučno. Članovi Komisije za bezbednost u saobraćaju trenutno rade na novom projektu koji će biti realizovan u 2019. godini.